Parohijani u hramu Svete Petke imali su priliku da prisustuju u predavanju protojereja Stavrofora doktora Miloša Vesina na temu Pravoslavni odgovor na zavist i ljubomoru. Doktor Miloš Vesin dolazi iz Čikaga gde je pre četvrt veka i rukopoložen za sveštenika. Prethodno je, osim teologije, diplomirao i psihologiju i muzičku akademiju i bavio se pedagoškim radom 10 godina u Švajcarskoj. U Novoj Pazovi je već četvrti put, zahvaljujući protojereju Stavroforu i starešini hrama Svete Petke Miletu Jokiću, sa kojim se upoznao još dok su obojica pohađali bogosloviju u Karlovcima. Tema predavanja Pravoslavni odgovor na zavist i ljubomoru nije omeđena vremenom i mestom, rekao je u razgovoru za RTV Stara Pazova protojere Stavrofor Miloš Vesin. Zavist i ljubomora su uzrok prvog starozavetnog zločina kada je Kain, ratar, ubio svog mlađeg brata Avelja, stočara, zavidan i ljubomoran što je Gospod primio žrtvu Aveljevu, a ne rod sa polja koji on, Kain, prineo. Sve zavisi od toga šta je čovek u srcu. Šta mu je u srcu, to će mu biti i u mislima. Takav će mu onda biti i život. I čovek uvek pokušava prvo da se izvuče i Kain je veoma dosledan ponašanju svoga oca Adama. I Adam kada je prestupio jednu jedinu Božiju zapovest, on apsolutno nije pokušao ni u jednom trenu da se izvini, da Bogu kaže oprosti. Ko zna kako bi ljudska istorija izgledala da je Adam rekao tada, Bože, oprosti. Nego je svu krivicu svalio na ženu. Žena koju si mi ti stvorio, znači ti si praktično, Bože, kriv za ovo što se desilo. Žena, a onda svaljujući tu krivicu na zmiju i tako dalje, apsolutno istovetan mentalni sastav i mentalni sklop kao i u savremenom čoveku danas. Mi uvek pokušavamo prvo da se izvučemo, pa onda nekog drugog da okrivimo, a retko kada će se neko pronaći ko će prvo sebe ne da okrivi, nego da vidi i proglasi odgovornim. Čovek ako u sebi ima osjećaj odgovornosti, takav čovek onda ne može da ima ni zavist ni ljubomoru u sebi. Predavanje Pravoslavni odgovor na zavist i ljubomoru u hramu Svete Petke u Novoj Pazovi protojerej Stavrofor Miloš Vesin održao je posle večernjeg bogosluženja.